Gospodine Aleksiću, bez želje da bilo koga na bilo koji način opravdavam, ali moja konstatacija je sledeća. Ne može Radnički u poslednjih pola sata igre u derbiju da se bori sa 6 bonus igrača. To je bila upravo ideja u startu kada smo krenuli pripreme. Mi smo imali to što smo imali. Da li je sad procena bila da ta mlada garnitura, ti naši igrači imaju, nesporno je da kvaliteta imaju, međutim ipak je ovo ozbiljno takmičenje da odjednom teret padne na njih. Probali smo da taj teret u stvari rasporedimo u toku utakmice podjednako na te mlađe igrače, međutim videlo se da u ovakvim utakmicama kada je protivnik dobro organizovan, kada se dobro brani, teško je, tu treba velikog iskustva, velikih nekih kvaliteta koji dolaze sa godinama, međutim eto, to je to, ovakve utakmice znaju da se završe i drugačije nego što se ova završila, ali eto. Ne mogu sigurno da budem zadovoljan, međutim, opet je dobra stvar i da se u ovakvim okolnostima da se ovde izvuče i taj jedan bod. Bez tri standardne igrača, to je rekao i Dimovski, oni su znali za to. Povijala se igra, da tako kažem, i Radnički imao svoje prilike, imao ih više nego što imao Dinamo. Radnički je možda bio bliži pobedi, ali Dinamo iz Vranja je delovao kao kompletni tim po mestima. Jeste, oni imaju praktično u odnosu na prošlu sezonu, gledajući prvu 11-oricu, oni imaju 8 novih igrača koji nisu igrali prošlu sezonu. Ova ekipa Radničkog je praktično, sa izuzetkom Stamenkovića, Dimitrova, to je ekipa koja je, znamo svi kako, završila prošlu sezonu. Tu negde treba i tražiti sve to. Ovo je, čini mi se, poslednja teža utakmica, da kažem, teža, poslednji teži protivnik koga mi čekamo ovde, već posle toga imamo malo lekšu seriju, ne računam u to gostovanja gde je svako teško, ali i onda će moći da pokažu i ti igrači svoje kvalitete i ono što mogu. Međutim, jedna ekipa koja igra sa toliko bonus igrača, imamo prilike da vidimo, to je Hajduk Veljko i znamo koliko taj Hajduk Veljko bodova ima u ovom prvenstvu, koliko je pobeda mogao da osvoji. Mi sa istim takvim timom, sa toliko približno starim timom, ipak smo u gornjem delu tabele, ipak još uvek jurimo taj vrh.